Pa evo možemo polako da počnemo. Ja ću samo napraviti kratak uvod. Dobar dan svima ispred Francusko-srpske privredne komore i dobrodošli na webinar posle faksa Biću stručnjak za društveno odgovorno poslovanje. Ovi webinari za studente zapravo su deo tradicije koje već unazad godinama organizuju u okviru Francuske nedelje naše manifestacije koja je trenutno u toku, tako da verujem da ćete i u ovom današnjem izdanju i webinaru uživati. Želim da se zahvalim našim koleginicama koje će biti naši današnji govornici i da pozdravim sve prisutne i poželim uspešan webinar. Toliko od mene, prepuštam reč koleginici Ivani koja će biti moderator današnjeg panela. Hvala Nina, svima i dobrodošli. Želela bih da se zahvalim pre svega, da kažem svoje lično ime i ime kompanije Francusko-srpske privredne komore na organizaciji i na prilici prosto da pričamo na temu društveno odgovornog poslovanja. Drago mi je da vas ima dosta i moje ime je Ivana i danas ću vas voditi kroz ovu temu. Radim na poziciji menadžera za upravljanje otpadom na kompleksu za upravljanje otpadom u Vinči. Tako da današnja tema mi je izuzetno interesantna i prilično prisutna u svakodnevnom radu. Tako da drago mi je da kažem da ćemo sve zajedno uspeti da zajedničkim snagama podelimo sa vama naša iskustva i primere i da ćemo vam pomoći u vašim budućim karijerama. Danas se nećemo baviti teorijom, bavit ćemo se da kažem primjerima iz prakse i šta zapravo znači društveno odgovorno poslovanje kada budete diplomirali i kada dobijete neki prvi posao. Sa nama su danas 3 sjajne žene i sve 3 da kažem rade kroz društveno odgovorno poslovanje, ali u potpuno 3 različite industrije. U pitanju su avioindustrija, telekomunikacije i zaštita životne sredine. Tako da svaka od njih će vam pokazati u stvari kako izgleda stvarnost ovog posla u praksi. Ja bih sada zamolila sve 3 govornice da nam se pojedinačno predstave, da kažem ukratko samo ime, prezime, pozicija na koje rade i kompanija za koju rade. Tako da evo Katarina, možemo od tebe da počnemo ako nije problem. Može, kako da ne. Zdravo, ja sam Katarina Glomezić, radim u kompaniji Belgrade Airport, odnosno kompaniji koja upravlja aerodromom Nikola Tesla, dakle ne kompaniji prevoziocu, ne Air Srbije i tako dalje, to je jedna onako česta, da kažem, stvar koja se meša. Dakle, mi upravljamo aerodromom Nikola Tesla i ja se konkretno bavim social i ESG temama i odnosom sa lenderima, pa ćemo ući malo kasnije, verovatno i detaljnije o tome šta to sve podrazumeva, sigurno će biti zanimljivo i važno za studente. Odlično, hvala ti Katarina. Nama danas i Nataša. Nataša, zamolit ću da se predstaviš ukratko studentima. Dobar dan svima, ja sam Nataša Obradović. Izvinjam se, prvo da se zahvalim Francuskoj privrednoj komori na pozivu za učešće u jednom ovakvom divnom i zanimljivom webinaru. Znači, ja sam Nataša Obradović, savjetnik sam izvršnog direktora za finansije u Telekomu Srbija. U mom poslu, odnosno opisu posla, trenutno su sve vrste izveštavanja, a poseban akcenat je naravno na ESG izveštavanju i u kome je sastavni deo društveno odgovorno poslovanje. I nadam se da ćemo na jedan lep način studentima približiti ovu temu. Sjajno, hvala Nataša. Sa nama je danas i Marija kao treća govornica. Marija, zamolit ću i tebe da nas ukratko predstaviš. Dobar dan, nadam se da se dobro vidimo i čujemo pod jedan. Evo ovako, poštovani studenti, poštovane koleginice, dobrodošli na ovaj webinar. Ja sam Marija Jovanović, inženjer sam za zaštitu životne sredine i socijalna pitanja u kompaniji Veolia.
Radim na kompleksu za upravljanje otpadom i energijom u Vinči, gde Veolia pruža svakodnevne usluge, to jest operativno upravlja i održava ceo sistem. Tako da danas ćemo pričati na temu šta posle fakulteta, koji put izabrati i tako dalje. Hvala vam. Odlično, hvala. Eto da kažemo neke tehničke napomene. Webinar će trajati sat vremena, tačnije do 3 sata i ukoliko imate neka pitanja tokom trajanja webinara, slobodno možete pitati sve putem četa ili Q&A pitanja i odgovora, pa ćemo videti da odgovorimo ili u hodu ili na kraju svih izlaganja, kako se bude, da kažem, namestiti. Sad ovako, počela bih od toga kako se uopšte dolazi do posla o društveno odgovornom poslovanju. Znači, verujem da te vi sigurno pitate koje struke bi trebalo da budete, kako da prepoznate možda firmu koja se bavi društveno odgovornim poslovanjem, da kažemo koja je društveno odgovorna za početak, pa bih zamolila sad svaku od govornica da podeli neku priču, da kažemo od početka do sadašnje tačke u karijeri sa nama. Evo Katarina, ako možemo od tebe da počnemo, da nam kažeš za početak šta si ti studirala, šta si završila, kako si došla do aerodroma, da kažem, do posla na aerodromu i da li je u stvari od početka, da kažem, tvoja pozicija negde u sektoru održivosti ili si možda prešla iz neke druge oblasti, kako je to bilo koncipirano? Da, počeli smo od mene, ja sam imala baš ljubav put do održivog razvoja. Ja sam zapravo završila filozofiju na Filozofskom fakultetu u Beogradu, tako da to je jedna ovako dosta opšta, da kažem, tema i moje kolege rade u raznim oblastima, pa na kraju krajeva i ja u oblasti ESG-a na aerodromu. Ali na aerodrom nisam ni došla da se bavim direktno tom temom. Zapravo na aerodromu radim već 10 godina, znači pravo sa faksa, došla sam na jednu studentsku letnju praksu i evo zadržala se doslovno 10 godina, u novembru sada je tačno 10 godina. Zapravo sam počela da radim letnju praksu u sektoru nabavki, gde je bila otvorena pozicija za prevođenje, što sam ja dugo radila ovako kao maturant Filološke gimnazije i tako sam počela, došla da mi pomognem na par meseci i jako su me brzo zadržali. Odatle su me prebacili, odnosno ponuđeno mi je posle nekoliko meseci da pređem u kabinet generalnog direktora. Bila sam šef kabineta sve do početka koncesije. Tamo sam se bavila stvarno različitim vrstama stvari, najviše organizacije događaja, marketinga i tome slično, tako da ništa od toga nije imalo veze sa održivim razvojem. Sve do početka koncesije, znači Beogradski aerodrom je postao predmet koncesije decembra 2018. godine. Njome je počeo da upravlja francuska kompanija Vinci i u tom trenutku je prosto za mene došlo do određenih promena, došao je novi menadžment i direktor novi i ja smo seli i razgovarali o tome šta su nam opcije i u tom smislu budući, to je ono što smo malo pre pomenuli, čuveni lenderi, odnosno međunarodne finansijske institucije koje su finansirale projekat razvoja Beogradskog aerodroma, imaju izuzetno visoke standarde vezano za zaštitu životne sredine i društveno odgovorno poslovanje. To su neke stvari, bili su identifikovane veliki broj tema koje je Beogradski aerodrom morao da prosto uzme u razmatranje u periodu koji je usledio nakon koncesije. To je negde bila, da kažem, otvorena tema i u tom smislu sam ja počela da preuzimam te odgovornosti vezano za komunikaciju sa lenderima koja se u principu zasniva na sve ESG, da kažem, oblasti i još direktnije da se bavim tom temom društvene odgovornosti i svime što ona podrazumeva. Tako da na kraju to je neki put bio do održivosti i eto, od 2018. godine, sad je to već 2025, a 7 godina se bavim tom temom. To je vrlo interesantna priča. Vidimo kod tebe da nije put baš bio linearan. Nataša, reci nam, ti si završila pravni fakultet, pa ako možeš da nam objasniš kako i kada si shvatila da to uopšte zanima društveno odgovorno poslovanje i koja je tu, da kažem, spona između prava i održivosti kad si ti u pitanju, da kažem, kad je tvoja uloga u kompaniji u pitanju?
Pa ovako, ja sam korporativni pravnik sa više od 20 godina iskustva u oblasti telekomunikacija. Moj put posle fakulteta je bio jedan uobičajeni put za svakoga pravnika. Znači, prvo sam imala klasičan pripravnički staž koji sam imala paralelno i u Privrednom sudu i u advokaturi. Položila sam pravosudni ispit i posle toga sam se zaposlila kao pravni savjetnik u jednoj telekomunikacionoj kompaniji. I tu počinje moje druženje sa telekomunikacijama. Tokom karijere uglavnom su se menjali nazivi tih nekih mojih pozicija na kojima sam radila, ali je suština moga posla bila u principu pravno zastupanje i podrška poslovanju, biznisu, gde je u velikome delu, velikom periodu poslovanja je odnosilo se na sastavljanje raznih ugovora, donacija, a sve to je naravno vezano sa društveno odgovornim poslovanjem. I kao kroz kompaniju u kojima sam radila, jako često sam sarađivala sa PR timom, a i kroz tu saradnju sam imala uvid u razne CSR inicijative. Čak sam bila i član upravnog odbora jedne fondacije čije aktivnosti su bile usmerene kako na ekologiju, naročito akcenat je bio na pošumljavanju, ali kroz podršku porodicama slabijeg imovinskog stanja. Tu sam kroz tu temu komunikacije sa, da kažemo, osetljivim kategorijama. Prvi put sam shvatila koliko jedna korporativna inicijativa može imati značajan utisak i ostaviti traga u zajednici. Od 2019. godine sam član Telekom Srbija grupe. Prvo sam radila u privrednom društvu Moja Supernova, koje se juna 2021. godine pripojilo Telekomu Srbija i od tada radim na sadašnjoj poziciji. S obzirom da sam pravnik, a radim u direkciji za finansije, tu je naravno neka prirodni sled je bio da mi se dodeli nešto što je, da kažemo, više pisana reč nego što je broj. I dobila sam, znači, da rukovodim razne vrste izveštaja. To je naravno izveštaj o poslovanju koji smo obavezni kao velika kompanija da izdajemo svake godine i to rok nam ističe krajem juna meseca. Ali sastavni deo tog izveštaja jeste CSR izveštaj, tako da sam se opet nekako nekim spontanim putem vratila društveno odgovornom poslovanju. Dodatno, ono što mogu da kažem, to mi je nešto što mi je srcu drago, tako da vrlo lako se čovek opredeli za te teme. Samim tim od kad smo krenuli od 2022. godine, odnosno 2022. godine smo krenuli da pišemo izveštaje, ESG izveštaje, koje su jednostavno, ovo što je Katarina rekla, oni su jednostavno zahtevani od strane lendera, od strane investitora. Treće strane su te stakeholderi su ti koji vas prilagode ili usmere vas ka tom izveštavanju. Onda to postaje jedan najznačajniji deo moga posla i to je sada, da kažemo, sve, pa da kažemo neki 60% moga posla predstavlja ESG izveštavanje. A što se tiče samoga prava i održivosti, po meni je to jednostavno vrlo logično i prirodan mi je konekcija između prava i održivosti. Tako da sam nekako navikla da je to prvenstveno održivost po meni je nametnuta od tih, da kažemo, trećih strana. Ona kreće od strane nekih globalnih inicijativa, nekih međunarodnih konvencija koji na kraju nađu neki svoj put kroz lokalno zakonodavstvo da se spuste do tog poslovnog subjekta koji na kraju mora da iznedri da li izveštaj, da li dokument i da postupi onako kako je to naloženo. Hvala ti, Natačo, jako lepo rečeno, da kažem, i koncizno, interesantna perspektiva uklapanja, da kažem, u društveno odgovorno poslovanje. Marija, zamolit ću tebe da nam kažeš koji si fakultet završila i da li si ti u startu znala da želiš da radiš u ovoj industriji koja, da kažem, po defaultu podrazumeva društveno odgovorno poslovanje. Zašto baš Veolia kao izbor i kako je izgledao tvoj prelazak iz teorije u praksu, obzirom da kažem da si se konkretno edukovala za to što radiš? Dogovoreno. Da počnemo ovako. Vezano za to koje sam pogotovo zapisala, da sam znala da šta želim da radim u industriji koja podrazumeva društveno odgovorno poslovanje. Ovako, kad sam upisivala tehnološko-metalurški fakultet,
Nisam imala jasnu sliku gde ću raditi, ali znala sam da želim posao koji ima smisao. Ne samo za mene, već za ljude, zajednicu i da kroz posao ostavljam nešto bolje za sebe. To mi je bilo onako glavni motiv. I tada nisam razmišljala o terminima poput ESG, ali sam intuitivno osjećala da želim da radim u sistemima koji štite okolinu, što je jedan od 3 aspekta održivog poslovanja, ekonomski, socijalni i ekološki. I sada upravo taj ekološki aspekt je bio moj putokaz i on me kasnije doveo do ove oblasti, do društveno odgovornog poslovanja. Tako da, moj profesionalni put od početka do Veolije ide na sledeći način. U struku nisam ušla direktno, put je bio veoma raznolik, ali svako iskustvo koje sam imala me pripremilo za ono što danas radim u okviru ove kompanije. Svoju profesionalnu karijeru sam započela u konsultantskoj firmi koja se bavi uslugama iz oblasti životne sredine i pružanja usluga vezano za remedijaciju zemljišta i imala sam jednu veliku privilegiju da radim sa timom stručnjaka koji su nesebično delili svoje znanje i iskustvo. Upravo sam tu prvi put samostalno pripremala studije procene uticaja na životnu sredinu, učestvovala u monitoringu, u analizi podataka i priprema raznorazne dokumentacije za raznorazne institucije i naravno terenski rad me tu naučio da su praktično iskustvo koje nosim sa sobom i dokumentacija podjednako važni za segmenti stručnog rada u ovoj oblasti. Zatim, nakon toga sam prešla da radim u vodeću međunarodnu trgovačku kompaniju, poznato je po veoma visokim standardima kvaliteta i operativnoj kontroli. Tamo sam naučila šta znači raditi u dobro organizovanom sistemu, koliko su važne procedure i koliko je preciznost bitna. Dalje, nakon toga sam prešla u automobilsku industriju, vodeću automobilsku kompaniju u svetu i tamo sam bila odgovorna lice za upravljanje otpadom i hemikalijama i iskustvo u toj kompaniji me je naučilo operativnoj disciplini, brzom donošenju odluka, razumevanju procesa koji moraju da funkcionišu doslovce nekada bez pauze. Tako da, sva ta iskustva su me pripremile za posao koji danas radim u Veoliji, posao koji ima stvarno društvenu odgovornost i u kompaniji koja je pravi primer društveno odgovornog poslovanja u svojoj suštini. To bi bilo to. Zašto baš Veolija? Za sve koji ne znaju, Veolija je francuska kompanija i lider je u upravljanju vodama, otpadom i energijom, a projekat kompleksa za upravljanje otpadom u Vinči je jedan od najvažnijih ekoloških projekata u regionu i cela logika projekta je zasnovana na zaštiti životne sredine, unapređenju javnog zdravlja i dobrobiti zajednice. Da ne bi sad navodila zašto smatram da je Veolija društveno odgovorna kompanija, možemo samo da kažemo da svakodnevnim radom naša kompanija direktno doprinosi bezbednosti, kvalitetu i zdravlju zajednice. To bi bilo to. I da li sam još nešto zaboravila? Tvoje pitanje je glasilo kako izgleda prelazak iz teorije u praksu? Da, dobro. Na fakultetu učimo ideale i modele, to jest kako stvari treba da izgledaju u teoriji. U praksi shvatamo da radimo sa realnim lokacijama, realnim ograničenjima, ljudima različitih struka i mnogo dinamike, tako da u tom slučaju moj prelazak iz teorije u praksu je značio da ono što znam iz oblasti životne sredine prevedem u veoma konkretne procedure, planove monitoringa, izveštaje. Da radim sa inženjerima različitih profila, pravnicima, finansijama i komunikacija sa lokalnom zajednicom. To je to. Hvala ti, Marija. Vidimo da ovde imamo 3 potpuno različite priče, ali mogu da povežem da sve 3 imaju isto želju za nekom konkretnom promenom. Hajde da vidimo, verujem da to najviše interesuje studente, kako to izgleda u praksi. Pretpostavljam da se pitaju šta ove žene zapravo celo dan rade na svom poslu, kako tu izgledaju njihovi zadaci i neke obaveze, pa hajde da čujemo tu neke konkretne primere. Evo Katarina, ako nije problem da nam opišeš neki svoj tipičan ili radni dan, radnu nedelju, sad ne znam da kažem kako ti je organizacija posla, da nam kažeš da li radiš na jednom projektu ili paralelno na više projekata i sa kim sve sarađuješ, da kažem, osim lendera koje si navela, da li tu postoji još neka interna ili eksterna saradnja? Da,
Vrlo slično onome što je Nataša već rekla, veliki deo mog posla se zapravo odnosi na izveštavanje. ESG ima neke zahteve koji su i prema državi i ako se regulativa izmeni i ako se spuste neki zakoni koji su sada počeli da važe u Evropskoj uniji, to ponovo utiče i na nas. Sem toga, mi smo deo Vansi grupacije koja je velika evropska kompanija, samim tim sve te stvari utiču na to da mi imamo jako mnogo izveštaja koje radimo prema pomenutim lenderima, prema državi, taj deo nefinansijskog izveštavanja i naravno prema svojoj matičnoj kompaniji koja onda dalje izveštava na nivou Evropske unije o održivosti. Tako da veliki deo mog posla je prikupljanje informacija i pisanje izveštaja. Znači evo ove nedelje sam baš završila jedan od izveštaja za matičnu kompaniju, znači na social teme. Tu postoje različiti vrsti podataka koji se prikupljaju i onda dalje obrađuju. Ono dalje, izvini još, šta je najveći projekat na kome trenutno radim? Beogradski aerodrom je upravo iz razloga što očekuje neke promene u regulativi na domaćem tržištu i zato što želi da u nekom smislu bude već, da kažem, da ide malo unapred. Mi smo već počeli da sprovodimo neku analizu dvostruke materijalnosti koja je, da kažem, potrebna da bismo otkrili koje su to teme iz svake od ovih oblasti, dakle ES i G, na koje je potrebno da obratimo posebnu pažnju. Mi smo trenutno u procesu te dvostruke materijalnosti, ja sam menadžer tog projekta, tako da je to ono što zauzima najveći deo mog vremena i ove nedelje i iduće i svih ostalih nedelja dok se to ne završi. Tako da, ali ponovo, to je sve negde i s jedne strane sa time da imamo posle toga jednu ESG strategiju koju ćemo implementirati, voditi računa o tome šta su nam prioriteti, imati neke načine da pratimo to koliko smo mi zaista uspešni u tom društveno odgovornom poslovanju, više nego koliko deluje na papiru da smo uspešni. Tako da na to odlazi najviše mog vremena trenutno, a sa kim sve sarađujem, to je super pitanje. Mi sarađujemo sa svima. Jedan od elemenata važnih u društveno odgovornom poslovanju je da, sarađujemo interno na svim tim izveštajima i onda je potrebno sa svim sektorima praktično da se komunicira i sa finansijama i sa tehničkim osobljem i sa zaštitom životne, sa svima, da bismo sproveli, mislim da bismo dobili dovoljno podataka koji su nam potrebni za izveštaje, ali komuniciramo i eksterno mnogo. To znači i sa državnim institucijama i sa ministarstvima i sa lokalnom zajednicom i ono što je posebno važno, sa zainteresovanim stranama koje su od značaja za vašu kompaniju. Kod nas su to svi ovi ljudi koji rade na kompleksu aerodroma, a nisu samo aerodrom, znači tu su i avioprevozioci, i kontrola letenja, i ne znam, ljudi koji rade duty free shop, zakupci, taksi, znači to su sve jedan veliki ekosistem aerodromski gde naša struka sada sve više uključuje sve zainteresovane strane koje imaju pravo i da utiču na vaše donošenje odluka, ali i da negde vi morate da obratite pažnju na to šta se dešava ne samo kod vas u kompaniji, nego u širem lancu vrednosti. Eto, to su prilike neke stvari kojima se najviše bavim. Da, ja moram reći da smo mi imali priliku da sarađujemo sa vašom firmom i da smo jako zadovoljni saradnjom, obzirom na kompleksnost vašeg samog i kompleksa i poslovanja, stvarno onako smo naišli na oduševljenje, da kažem malo pohvalno. Hvala, da, ne, aerodrom je mesto koje direktno zapošljava oko 5000 ljudi, to je kao jedan mali grad, da kažemo, znači pored nas koji smo, da kažemo, domaćini te zgrade i celog tog, da kažemo, kompleksa, tu posluje jako puno subjekata i kad pričamo o tim ESG temama o kojima, evo, sad govorimo, jako je važno da se, ne znam, poštovanje ljudskih prava, bezbednost i zdravlje na radu i tome slične stvari sprovodi ne samo u vašoj kompaniji, nego kod svih tih ljudi koji tu rade, da opasnosti koje vrebaju za vas ne budu nešto na šta ne obraćate pažnju kod ljudi koji su na istom kompleksu i koji su vaši dobavljači, saradnici, partneri i tako dalje.
Jasno, jasno, da, slažem se. Marija, da li možeš ti da nam kažeš šta ti konkretno radiš na kompleksu za upravljanje otpadom i kako izgleda taj monitoring i izveštavanja koje si pomenula, koje sve tehnike koristiš, da kažem kako to funkcioniš? Evo ovako, kao inženjer zaštite životne sredine i socijalna pitanja, radim na kompleksu vezano za 3 oblasti. Prva je monitoring i kontrola uticaja na životnu sredinu, tako što koordinira merenja vezano za vazduh, emisiju vazduha, kvalitet vazduha, vode, podzemne vode, površinske vode, zemljište, buka i tako dalje. I vezano na te teme sarađujem sa akreditovanim laboratorijama, pratim rezultate, analiziram trendove i pripremam izveštaj i predlažem mere ukoliko je to potrebno. Tako da monitoring nam daje sliku da li sve zaista funkcioniše kako treba, konkretno u oblasti životne sredine. Zatim drugi deo posle terenski rad, obilazim lokaciju i postrojenja, gledam da li se mere sprovode, razgovaram sa operativnim timom, fotografišem, proveravam dokumentaciju i tako dalje. To je onaj deo posla gde vidimo kako sve izgleda u stvarnosti. I treći deo bi bio komunikacija i izveštavanje, kao što su koleginice spomenule, pišemo izveštaje, komuniciramo za lendere, investitore, priprema materijala za management i to je to. Tako da ovaj naš deo posle spoje nauke, terena, administracije i komunikacije, što bi rekla. A kako izgleda sam monitoring? Imamo definisane programe monitoringa i koordiniram, znači u odnosu na te definisane programe, koordiniram saradnju sa laboratorijama, prikupljamo podatke, analiziramo trendove, kao što sam već rekla, i to je to. Tehnike koje koristimo su uglavnom analitički tehnički rad, na primer rad sa Excelom, terenski rad i komunikacione veštine. Nekad je potrebno da sve te informacije koje sakupimo, da ih prevedemo na praktičan jezik. Recimo, kad kažeš terenski rad, koliko je posao zapravo kancelarijski, a koliko vremena provodiš na terenu? Pa da kažemo, na primer, kancelarijski je nekih 60-80%, 30-40% je teren, zavisnosti od faze projekta. Nekad kad su vanredne situacije, meteorološki uslovi, poseta inspekcije i tako dalje. To je to. Jasno, hvala Marija. Molim. Reci nam kako izgleda neki tvoj dan, da kažem, koje dokumente, izveštaje pomenula ti praviš, da kažem, kako kome i koliko je to detaljno. I šta se dešava, da kažem, u tom okviru, u pravnom okviru društveno odgovorno poslovanja, da kažem, da li se to menja, kako se menja, da li ima nečeg novog, kako to pratiš, da kažem, Htela bi da se nadovežem na Katarininu problem koji se zove strategija. Znači, mi smo taj, da kažemo, problem prevazišli ovoga proleća i bilo je vrlo, vrlo izazovno izgraditi ESG strategiju i uraditi matricu dvostruke materijalnosti, kontaktirati sve zainteresovane strane, pa uraditi uporednu analizu naše grane telekomunikacije, kako to rade naši konkurenti na tržištu, koje su to najbolje prakse koje bi trebali da se primene. Moj radni dan se razlikuje zavisno od perioda godine. Znači, period izveštavanja imate početak godine koji možemo da podelimo, možemo da ga podelimo na 2 dela ili na neka 3 dela godinu kalendarsku. Što se tiče izveštaja o poslovanju koji je čisto finansijski izveštaj, a u njemu imamo i izveštaj koji se odnosi na društveno odgovorno poslovanje, on treba da bude izrađen do kraja juna meseca i onda najveći prvi deo godine je prikupljanje podataka. Znači, to je kontaktiranje sa svojim organizacionim celinama, prikupljanje podataka koji se odnose kako na zaposlene, kako na aktivnosti koje imamo unutar izvinjam se, ovdje imamo malo poziva i u kancelariji, ali nadam se da se čujem. Imali smo, znači, kontaktirate kako HR, tako PR vezano za sprovedene akcije unutar CSR aktivnosti, kontaktirate bezbednost i zdravlje na radu, koleginice koji se bave ekološkim pitanjima, zatim imamo korporativne organe koji imamo izveštaje vezane koji se odnose na njihove razne politike, da li su nam standardi ove godine updateovani, da li smo nam svi standardi primenjivi. Tako da, u principu, prvi deo godine nam je vezan nam je isključivo za
za brojke i za prikupljanje tih brojki. Drugi deo nam je onda sumiranje, svođenje njih u razne tabele, pretvaranje toga u jedan pitaki sadržaj koji će postati izveštaj koji će biti čitljiv i da kažemo pravilno tumačena vaša aktivnost, a posle toga dolazi vizualizacija koja je jednako bitna kao što su bitni i podaci, ali jednostavno vi podatke koje ste prikupili vi trebate učiniti nekome dostupnim. Ono što sam primetila jeste da se svi trenutno jako trudimo u tim izveštajima da prikažemo svoju kompaniju, jer stvarno nije cilj da mi uzmemo nekakve generičke stvorene fotografije nekog tamo nepoznatih lica. To je ipak prezentacija naše kompanije, naših zaposlenih, našeg menadžmenta, naših usluga, naših proizvoda, tako da mislim da nam je svima cilj da taj izveštaj bude stvarno slika i prilika naše kompanije. Ono što mogu da primetim jeste da jednostavno cijela društvena odgovorno poslovanje jeste, da kažemo, zakucalo je ozbiljno na vrata i naše regulative i evo pre neki dan je Ministarstvo finansija je izdalo smernice o načinu na koji treba da se izrade ESG izveštaji. Znači, polako to dolazi. Mislim, ono što mene razlikuje od mojih sagovornica ovde jeste da je Telekom Srbija je državna kompanija i kompanija koja nije imala nekoga stranog osnivača kao što Katarina ima lepe smernice koje joj da njen osnivač. Da, vi imate još jedan izveštaj, imate još jedne upiti i ostalo. Ovde je bilo jako teško stvoriti nešto, a da to niko od vas ne zahteva, barem državno ga ne zahteva, zakonodavstvo Srbije ga ne zahteva od vas, ali stakeholderi apsolutno zahtevaju, hoće da vide vaš rast, pad, probleme s kojima se suočavate i kako vi sa time reagujete i kako kompanija na to pokazuje realno kako posluje u svetu. Jasno je, u stvari niste imali know-how u toj priči, vi ste se sami razvijali dok ste razvijali i poslovanje. Meni ono što je bilo zanimljivo jeste da smo mi nesvesno stvarno se poslužili nekim aparatima i nekakvim merama koje su radili i svi ostali, a da nismo toga bili ni svesni. Podatke vi imate, podaci su tu. Ono što je najveći problem kada nešto želite da isprezentujete, odnosno da nešto popnete na određenu temu, na neki nivo koji je interesantan menadžmentu, vi morate da iznađete taj put. To je onako, s jedne strane je lepo, a sa druge strane je zahtevno. Jasno. Hvala Nataša, da vidimo da društveno odgovorno poslovanje u stvari nije samo pisanje izveštaja, za toga stoji baš puno rada. Daleko od toga. Neki pravne analize sigurno, čuli smo i rada s ljudima, da imamo tu više aspekta, da kažemo. A da vidimo sada, da kažem, da budemo potpuno iskreni, nije sve savršeno, ni u poslovanju, ni u životu, pa da vidimo šta su tu najveći izazovi. Evo, Marija, možemo sad od tebe da počnemo. Kako vi balansirate ekonomsku održivost i zaštitu životne sredine i da li ti nešto smeta, da kažem, u toj priči, da li bi nešto promenila da možeš? Lepa pitanja. Pa ništa, ovako, vezano za balansiranje ekonomske održivosti i zaštite životne sredine, na primjer, nalazimo tačku gde je projekat finansijski izvodljiv, ali naravno ne na štetu ljudi i ekologije, i onda bilans pravimo kroz bilans i balans, kroz procenu rizika, procenjamo šta je neprihvatljivo, a gde postoji prostor da se nešto napredi, zatim planiramo investicije unapred i dijalog sa menadžmentom, zajednicom i partnerima. Tako da je to nešto tako. I naravno kreditor. Vezano za ekonomsku održivost. A šta što bi rekli, šta mi se ne dopada u industriji ili tako dalje, najveći izazov u industriji je strpljenje. Mnoge stvari u ekologiji nam ne daju rezultat odmah i
veliki izazov objasniti zašto nešto što radimo danas ima efekat tek posle godinu dana. I, na primjer, kada neko pogleda samo jedno merenje podzemnih voda, može reći, ok, sve je u redu, zašto bismo radili ponovo, ali upravo nama trend otkriva ako se nešto menja i moramo da radimo kontinuirane analize i to je suština naše posla. To je to. A šta bih promenila da mogu? Ako bih mogla nešto promenim, voljela bih da postoji više edukacije za građane, institucije i kompanije. Jer mnogo puta vidim da ljudima kad objasnimo neke procese, rezultate i trendove, njihovo razumevanje se potpuno promeni, a kada postoji znanje među ljudima i partnerima, mnogo je lakše graditi poverenje, smanjiti nesporazume i raditi zajedno na nekom cilju. Eto, to je to ukratko. Ukratko. Hvala. Recimo, Nataša, sad na konto prethodnog odgovora, kako se ti nosiš, da li uopšte ima nekog otpora prema inicijativama društveno odgovornog poslovanja? Da li ti je teško to da radiš, da kažem, koji bi bio neki najteži deo tvog posla? Pa ovako, znači ono što nas krasi kao kompaniju jeste da nemamo uglavnom nemamo nekakav otpor prema CSR inicijativama. Mislim da jedna od većih problematika koja pojavljuje se u Telekomu jeste ta što je vlasništvo u našoj kompaniji državno i što tu svest imaju kako i menadžment i zaposleni kompanije, ali tu svest imaju i da kažemo građani naše zemlje i jednostavno od naše kompanije se očekuje reakcija u bilo kakvoj situaciji koja je zadesila građanstvo ili nekakvu sredinu. Znači, mislim, dešavaju se ove razne nesreće, da li prirodne, da li poplave, da li nekakve druge prirode. Od nas se definitivno očekuje da odreagujemo, da li da obezbedimo nekako normalno funkcionisanje škole. Naravno, pružanje naših usluga, to je nešto što se podrazumeva, davanje usluga interneta, zatim posle toga da li pomoći da se opremi neka biblioteka, da li se pomogne da profunkcioniše nekakav sistem i to je nešto što smo mi vrlo, vrlo svesni da moramo biti tu za naše i korisnike i građane. Ono što je meni u samom poslu, mislim, najteže ili neka greška koju mogu da primetim iz koje sam naučila, to je olako shvatanje da ako ste posvećeni društveno odgovornom poslovanju, da ćete vi to jako lepo isprezentovati, da ćete vi lako doći do tih podataka. Pobogu, tu je neki HR, tu je nekakav PR, tu je nekakav kolega, koleginica iz nekakve bezbednosti i zdravlja na radu, ali vi kada po određenom standardu, na primjer po GRI-u izveštavate, vi toliko morate ući u taj podatak, vi toliko morate da ga isecirate da bi ono što vi na kraju prezentujete i menadžmentu, ali sa druge strane i revizoru, ukoliko radite reviziju izveštaja, vi imate jedan veliki zalogaj i tu tek tada je, ja mislim, možda najbitnije da shvatite tim ljudi sa kojim radite kakav je, da znate vaše kvalitete, vaše mane, da znate kvalitete i mane vaših kolega i da onda u stvari iz toga svega se iznedri jedan jako dobra jedna sinergija međusobne komunikacije, jer treba i da, apsolutno su neophodni svi mogući profili. Nama na izveštaju rade i elektroinženjeri, rade i energoinženjeri, rade ljudi koji su završili, videla sam da je bilo pitanje vezano za FON. Nama jedan od glavnih saradnika je, ne za FON, izvinjavam se, za filološki, nama jedan od glavnih saradnika koleginice koja je završila, koja nam je lingvista, koja nam pomaže. Mislim, ona toliko voli taj svoj posao i toliko je odgovorna prema konkretno CSR inicijativama da je ona, mislim, ja ne znam, ja mislim da ona zna napamet naš ESG izveštaj, toliko je, tako da stvarno ljudi raznih profila su, mislim, stvaraoci društveno odgovornog poslovanja. Hvala ti, Nataša, slažem se u potpunosti. Ima mesta za sve. Tako, apsolutno. Katarina, reci nam, da li ti imaš neki, da kažem, koji je bio tvoj neki najveći profesionalni izazov
I da li te nešto iznenadilo u stvari kad si počela da radiš tako nešto ko imao negde na početku karijere, ali si naučila nešto, verujem da jesi, što fakultet nije moglo da ti pruži. Pa sasvim sigurno budući, eto to još i na početku da smo rekli da sam ja stvarno neko ko je završio filozofiju, tamo je malo toga primenljivo da kažeš direktno u praksi, iako jeste zaista ovako. Ono što je meni bilo i dalje mi predstavlja najveći profesionalni izazov, posebno u ovoj temi, je što ova oblast se jako brzo menja, jako brzo napreduje. Potrebno je dosta učenja, praćenja i tome sličnog, ali sa jedne strane, to je kao neko ko se time bavi, ja po defaultu pratim, ali je potrebno da i druge stakeholdere sa kojima sarađuješ dovedeš na isti, da kažemo, ili sličan nivo razumevanja određenih problema, kako biste svi zajedno mogli da napredujete. I to je i ono što je Nataša dotakla, da njima i partneri i klijenti i tako dalje traže određene stvari, bez obzira na to što oni su u vlasništvu države. Kod nas se to promenilo, mi jesmo bili u vlasništvu države, a onda sad imamo privatnog vlasnika, ali znači negde da nađeš taj balans između očekivanja s jedne strane to lendera, headquartera i tako dalje, a s druge strane da sve to možeš da primeniš ovde na konkretne prakse koje su u Srbiji, na regulativu koja je u Srbiji, posebno u oblasti zaštite životne sredine. Mi sad recimo jedan od velikih konkretnih, da kažem, problema je bio što nama su recimo to, pričali smo o tome malo i pre nego što je sam webinar počeo, pitanje buke. Buka sa aerodroma je jedno od najvećih pitanja koje se tiče bilo kog aerodroma koji se nalazi u gradu, jer je uticaj buke na zdravlje stanovništva jako veliki, posebno u noćnom periodu. Sad mi u tom trenutku, znači 2018. godine dolazimo u situaciji da imamo određene zahteve sprem toga na koji način se taj deo reguliše. Taj deo nema nikakve veze sa samim aerodromom, znači buka ne dolazi od aerodroma, dolazi od aviokompanija, od aviona i tako dalje. I sad ti si u situaciji kao, da kažem, korporacija koja upravlja ovom zgradom, da negde dovedeš na isti nivo razumevanja i državu i Ministarstvo zaštite životne sredine i Direktorat civilnog vazduhoplovstva u trenutku u kom Srbija nema nikakvu regulativu vezano za... Znači, tvoji zahtevi dolaze iz Evropske unije, iz nekog, da kažem, malo razvijenijeg po tom pitanju dela sveta i tvoj zahtev je da ga prevedeš ovde i da ga sprovedeš ovde, a ovde ne postoji ni razumevanje, ni regulativa, ni tako. Tako da mislim da je to onako negde najveći izazov za to čime se mi bavimo profesionalno, znači da svi zajedno podignemo nivo kompetencija svih nas na neki nivo koji zahteva rešavanje ovih problema i da se to radi jako brzo i pod velikim pritiskom, jer prosto ta tema jako brzo napreduje i onda morate brzo da učite. Evo sad svi učimo pomenutu dvostruku materijalnost, to je stvarno novo za sve kolege i obuhvata sve sektore, tako da svi rade na tome i onako na prvu loptu je svima jako kompleksno, sledeći put kad budemo radili biće naravno i brže i jednostavnije, ali je potreban stalni razvoj. Da, vidim da potreba za učenjem deluje ovde, da kažemo kao zajednička tema i onako glavni fokus, definitivno potreba je za strpljenjem u celoj toj priči, za razumevanjem neke. Hajde da vidimo sad ovde, imamo baš dosta pitanja, a taman ćemo možda sa ovim, da kažem, četvrtim blokom i pokriti odgovore. Šta konkretno, da kažem, studenti mogu sada da urade dok su još uvek studenti i kako da se pripreme za oblast društveno odgovornog poslovanja? Pa evo Nataša, da li možeš ti da nam kažeš šta bi ti predložila, da kažem, koje sertifikate ili neke dodatne obuke možda da preporučiš, da li možda da kažem neko usavršavanje u pogledu stranih jezika, da li misliš da je to važno da kažem u ovom svetu i
koji su neki tvoji saveti za umrežavanje sa nekim budućim partnerima, dobavljačima i tako dalje, sa svim saradnicima? Informacija za Maju, pošto je postavila pitanje vezano za ekonomski fakultet, upravo sam poslala HR-u pitanje na koji mail se može poslati CV, tako da ću da odgovorim na to čim dobijem odgovor. Pa što se mene tiče i moga iskustva jeste pod jedan. Što se tiče jezika, engleski jezik je, ne znam kako da kažem, ali je sad ću da budem Englez must. Znači to se, na početku neke moje karijere, engleski jezik je bila ta prednost koju vi imate u odnosu na druge kandidate, to sada je nešto što se podrazumeva. Dokumentacija koju ćete pročitati vezano za društveno odgovorno poslovanje ili za bilo koji drugi deo posla, koji god već vaš bude razvojni put, jednostavno više od pola te dokumentacije će biti na engleskom jeziku. To je nekako, čini mi se, standard. Bilo koji dodatni jezik, to je nešto što bi bila značajna razlika nekoga budućega poslodavca, zašto bi se odabrali vas pre nego nekog drugog kandidata. Što se tiče ovo što je Katarina rekla, a to je definitivno ova oblast je oblast koja se takvom brzinom razvija da mi i ne stižemo da vidimo šta je sve to novo. Evo, na primjer, što se tiče konkretno izveštavanja u ESG-u, došao je čuveni taj ombudsman za propise koji je bio pred parlamentom Evropske unije, on je pre 5 dana odbačen, odnosno stavljen je na hold da se o njemu odlučuje zato što je Amerika izrazila svoju kritiku navedenih propisa da su presloženi, da previše treba da se izveštava i neke druge bliskoistočne zemlje koje naravno su poslovni partneri. Zatim unutar same Evropske unije imamo različite razvijene zemlje i različiti su njihovi, da kažemo, nivoi i unutar same podele kompanija. Neke kompanije su jako na visokom nivou i IT-a i njihovog poslovanja, dok druge kompanije za njima kaskaju i sada bi ovaj neki novi set propisa, nekakav novi set izveštavanja, možda tako neku kompaniju kojoj ne ide baš najbolje, opteretio je dodatno. Ono što mislim jeste da bilo koja obuka koja vam se nađe na putu, vrlo rado je uzmite i savladajte. Postoje naravno trenutno razni management kursevi, postoje razne specijalističke studije. Što se konkretno ESG-a tiče, koliko znam, na Ekonomskom fakultetu u Kragujevcu postoje specijalističke studije koje su valjda krenule prošle godine, čini mi se. Znači, evo, neki moji kolege i koleginice su završile te studije. Postoje naravno i master studije i doktorati. Ovo je sada toliko aktualna tema da postoje razna usavršavanja na pravnome, na ekonomskom fakultetu. Čini mi se čak i na PMF-u da postoje nekakvi kursevi ili specijalističke studije, ili mislim to su opet sve nekakvi dodatni poeni u samom CV-u zainteresovanog kandidata. A što se tiče njih predstavljanja budućih sadašnjih studenta, budućih kandidata za traženje posla, mislim da je LinkedIn jedna od mreža koja bi da profil, jedan lepi ozbiljan profil na LinkedInu koji bi se navele sve svoje prednosti, pomogla bi im možda u traženju posla. Imaju selekciju da mogu da stave i na samom svom profilu da su u potrazi za poslom. Dodatna stvar, dosta poslodavaca trenutno na LinkedInu stavlja oglas gde vi možete na brži i jednostavniji način da sa par klikova taj svoj ukratko profil LinkedIna da podelite sa njihovom HR službom koja potom može da vam, da kažemo, odgovori i da stupi u kontakt sa vama. Da kažemo, jedan manje formalan način bez nekog dodatnog čekanja. Nataša, da, ovdje vidim dosta pitanja i šta bismo preporučili studentima, da kažem, sa različitih fakulteta, odakle da počnu i kako tačno da se pripreme. Pa ja bih dodala, kad smo kod LinkedIna, da postoji dosta besplatnih kurseva
koje mogu Tako da je. poslušaju konkretno na temu ESG-a, zaista onako jedan širok spektar, cirkularne ekonomije i tako dalje. Tako da verujem da uz završen fakultet ti neki kursevi obuke izuzetno mogu da pomognu. Što se tiče ovih jezika, ovdje ste neke konkretne jezike naveli, principu, kao što je Nataša i rekla, mislim da je svaki dodatni jezik, pored, da kažem, podrazumevanog engleskog sada, poželjan. Tako da možda je i dobra ideja tražiti firme koje su, da kažem, poreklom iz nekih zemalja u skladu sa tim koji je drugi jezik koji znate. Katarina, da li ti možeš da nam kažeš šta ti misliš koje veštine da misliš da bi najviše trebalo studenti da razvijaju? I stvar koju nismo pomenuli, a vidim i ovdje da se pominje u pitanjima, koliko su važne prakse, odnosno neko volontiranje, da li to preporučuješ i da li možda imate preporuku za neke profile sada na tim društvenim mrežama koje bi studenti mogli da čitaju, da prate, kako bi se možda više informisali o tim promjenama koje se trenutno dešavaju? Što se tiče volontiranja, da krenemo od toga, mislim da je to sve jako važno. Mislim da poslodavci, posebno za mlade ljude koji se zapošljavaju tek nakon završenog fakulteta, to su primarne stvari koje oni gledaju, s obzirom na to, ok, jedna stvar je završeni fakultet, a s druge strane čime ste se vi to bavili i kako ste provodili vreme dok ste studirali. Konkretno, u mom slučaju, ja sam stvarno volontirala u dosta nevladinih organizacija koje su se bavile baš zaštitom osetljivih grupa, to u Centru za integraciju mladih, znači koji vodi svratišta. To je otprilike negde bila tema, ali mislim da svaka vrsta volontiranja, pa sad to ćete vi vidjeti i zavisnosti od toga da li vas više interesuje, ne znam, zaštita životne sredine ili CSR neki, i u zavisnosti od toga samim tim zavisi i to gde biste volontirali, ili u krajnjoj liniji u nekoj kompaniji, jer kompanije pružaju i videla sam da je to nečije pitanje bilo. Da jednostavno nekoliko meseci probate da vidite kako izgleda rad u toj kompaniji. U krajnjoj liniji ja sam došla na praksu posle fakulteta i tako sam se zaposlila. Tako da to jeste prilično bitno i ono što radite volonterski tokom samog studiranja i ono što radite kasnije kad završite fakultet dok ne dođete do nekih stalnih poslova. Što se tiče veština koje bih preporučila, ja bih jednu najopštiju stvar preporučila, a to je kritičko mišljenje. To je jedino što ne može da vam zameni ni AI, ni nikakva nova tehnologija koja može da nastupi. Sve ostalo, da kažem, od tehničkih veština ćete najviše naučiti zapravo kroz posao. To ne važi za sve sektore, ali važi dosta za ovo o čemu sada pričamo. Mislim, ta oblast je toliko široka da će ono čime se najviše baviti imati najveći uticaj, prosto učit ćete dosta kroz to šta radite na samom poslu i šta su zahtevi konkretno za vašu poziciju, ali to da način na kojim pristupate poslu, procenjujete probleme, ako ste sposobni da to stavite neku perspektivu, u krajnjoj liniji ovo što je Nataša rekla, znači geopolitika, takve stvari prosto jako utiču na to na koji način se donose odluke vezane za ESG i na kraju krajeva dolaze i do vas. Tako da ako imate sposobnost da tu neku širu sliku pojmite, to je jedna velika prednost koju posle ne može niko da vam oduzme. I sad sam videla i za jezik, neko je pitao baš za francuski. Da, kod nas, ja ću se raspitati kod kolega šta imamo od otvorenih praksi, da li nešto od toga može da bude u CSR-u. Imamo s vremena na vreme otvorene prakse i svakako je jako lepo da neko zna francuski u francuskoj kompaniji, jer kod nas naravno radi i mnogo ljudi koji govore, koji imaju, da kažem, maternji jezik francuski, tako da svakako je jako bitno da pored engleskog, koji je apsolutno osnovni jezik komunikacije, govorite i još neki jezik. Nažalost, ja ne govorim francuski, govorim ruski kao drugi jezik, tako da je moj drugi jezik je promašen, ali svakako, znači, bez engleskog mislim da definitivno nećete moći da obavljate veći deo posla koji se od vas očekuje. To je definitivno korisno u svakoj industriji. Imamo ovde pitanje koje kaže koliko je bitno tehničko znanje za ovu poziciju. Milica pita
Pa Marija, da li možeš ti da nam kažeš šta misliš da je važnije u ovom svetu, da kažem, tehničke veštine ili neki soft skill? Iako možeš da nam daš, na primjer, evo, pošto već privodimo ovo kraju, da kažem, neki konkretan savet koji bi ti sebi dala možda u tom periodu, da kažem, studentskih dana. Pa dobro, ovako, kad pričamo da li tehnički, da li soft skills, važne su i jedne i druge. Tehnički nam daju, znači, osnovni temelj, da razumemo procese, standardne zakone, soft skills nam omogućavaju da komuniciramo, pišemo, radimo u timu, prilagođavamo se, tako da su važne jedne i druge veštine. Što se tiče tvog sledećeg pitanja vezano koji bih savjet dala sebi, pa ništa, bukvalno svaku praksu, svako volontiranje, svake prilike bih trudila se da što više uhvatim, da kažemo. Tako da od onih što nama deluju u praksi koji bi trajale možda nedelju dana na fakultetu, tako dalje, to je sve nekako veoma značajno. Ja i dan danas, znači, pamtim neke situacije koje sam imala i pre 15 godina na praksama dok sam studirala, kao na primjer u postrojenju za preradu otpadnih voda Makiš, koje je trajalo 3 dana, meni to delovalo kao nije bilo big deal, međutim i dan danas se sećam neke stvari i služe mi u poslu, tako da jurite prakse i volontiranje za početak i razvijajte radoznalost. To je to. Dobro, Marija, hvala. Pročitali smo ovde sva pitanja, da kažem, mislim da su devojke odgovorile, da kažem, u hodu na sva pitanja, manje više možemo da ih generalizujemo neke 3 kategorije, tako da mislim da smo to sve na sva pitanja odgovorili. Pošto smo već došli do kraja našeg termina, ja bih se zahvalila svim našim govornicama i mislim da su ovo bile zaista inspirativni primjeri i vredni saveti koji su podeljeni sa studentima i svakako vaše iskustvo i posvećenost društveno odgovornom poslovanju pokazuju da je upravo i moguće poslovati uz neku brigu i zajednicu planeti. Svakako bih, da kažem, i u tvoje ime rekla da društveno odgovorno poslovanje nekako na globalnom nivou na kraju nije trošak, već neka vrsta investicije i da sve kompanije koje brinu o ovom društvu i o zaštiti životne sredine u svojim zaposlenima na dugoročnom nivou, mene se čini postižu bolje rezultate i nekako se reklamiraju, da kažem, ostvaraju daleko jako brend. Hvala vam svima na učešću i na angažovanju i vidimo se uskoro. Ukoliko imate neke pitanja, možete nas pronaći možda i na nekim društvenim mrežama, na LinkedInu, zapratiti ovde, vidim da je Nataša ostavila i sajt za prijavljivanje pretpostavljanja za praksu ili otvorene pozicije u okviru Telekoma, tako da želim vam svu sreću i mislim, ljudi prepoznaje iskreno, tako da budete promjena koju vi u stvari i želite da vidite. Vidimo se, hvala vam puno. Hvala